još reci nam što se dogodilo zapravo pred tvoje nominacije i izlazak. Znači, bio je haos, mediji su pisali, zapravo hype je pisao da ste pisali po ogledalima da želite napolje. Šta se dogodilo? A, 15 dana pre nego što su mene nominovali, Silvi i ja smo tražili razgovor sa produkcijom. Svaki dan po tri puta dnevno smo išli na vrata tamo od reportera da tražimo razgovor. Reporteri kažu mi ne možemo ništa da uradimo, možemo samo da prenesemo i to je to. Svaki dan smo išli, znači tri puta dnevno, 15 dana nam se niko nije javio. Ja sam zajedno 2-3 dana počeo malo dopretim da ću da uradim ovo ono i hvala Bogu pa me nominovao narod pa sam izašao. Da. A evo, danas 16. dan, Silvio još nije dobila razgovor. Nije dobila razgovor? Da, ništa, niko se nije oglasio, niko ništa. A u ugovoru nigde ne stoji da ne može da se prekine učestvovanje u reality. Vi ste zapravo tražili ugovore da biste izašli i platili kaznu. Tako je, tako je, da potpišemo prekid ugovora i da snosimo posljedice koje stoje tamo. A šta vas je dovelo do toga da pišete pogledali, eto baš niko to do sad nije uradio? Pa 10 dana smo stavili bubice, nismo nosili u emisijama, nismo učestvovali ni u jednoj emisiji, baš zbog toga da bi narod video da nećemo da učestvujemo i da bi nas nominovali. Samim tim što se ovi nisu javljali, nisu došli, niko nije došao da se odazove na razgovor, nismo hteli više da učestvujemo, higijena je katastrofa, znači govno putuje po WC, po podu, hrana pokvarena stoji iza kreveta, krade se, znači užas. Od 60 učesnika, 58 imaju upalu pluća tamo, dobiju brufen i deprinol, to je sve što dobiju od lekova. Nešto si pominjao vezano za tebe, ti imaš posebnu ishranu, ali tako? Da, ne, ja sam rekao kad sam bio u Pinku na razgovor da imam gastritis i da ne smijem da jedem beli hleb, da ne smijem da jedem mleko, jaja i to. Imam alergiju, evo, još se vidi, imam otvorene rane na rukama. Tražio sam 10 dana, rekao, dobro, okej, ne mora niko dođe na razgovor, možete da me vodite bar kod doktora da bi pogledali to, imam otvorene rane, niko se nije javljao, niko ništa. Da. Znači, tretiraju nas tamo kao stoku. Dobro, reci mi sada, s kojim ciljem idemo sad u policijsku stanicu? Sad u policiju idem s ciljem da kažem da mi suprugu drže tamo na silu, da ona ne želi tamo da bude zadnje dve nedelje, da se niko ne oglašava i da vidimo šta možemo da uradimo. Da, u što se radi je protiv zakona. Tako je, sve što radi, ovo je otmica, ja mislim da ne znam, samo. Marija, kako je Miljana? Pa sve okej, bar Marija da znamo. Marija? Marija, može kratko samo. A šta se sada dešavalo u Boltu? A šta ona bude rešila sama će biti. Kako je Miljana sada? Odlično. Psihički je dobro? Jeste. A kada će doneti odluku šta će se desiti u planu svakog noća? Mislim da neće odraziti noć, jer je pila ove lekove. Sada je razgovarala i sa lekarima. Jednostavno piše i svi kažu da je trudnoća pod visokim rizikom. Čak njen život je ugrožen. Zbog onih operacija je uvećan D-dimer, trombociti, tako da... Da li su nas obraćali u realitu? Da, vraća se. Došla je na pregled i vraća se. Jeste vi okej? Kako da vam kažem? Kako mogu da budem neki pred ovakvih problema i... Znači da je ova trudnoća nije trebala u ovom trenutku? Naravno da nije trebala. Naravno da nije. Ali, Miljana ne razmišlja. Čuli ste da je Zola stigao? Ste čuli da je Zola stigao, sinoć? Ne. Gde je stigao? Stigao u Srbiju. Pa dobro. Neka moj sreći. Mnogi su ga očekivali ovde. Kratko si zadržao. Samo da vidim gde sam, gde mi je brat u komu sam čestao. Zalite, moram se ponovo. Mislim da je to. Pa da se kontaktirao Zola na tom sadu? Ne možete za vam jedan da kontaktira. A šta vidite, kako će sutra da bude luda polje? Zola želi da bude sve zavisi od Miljane.
više nastavila bilo kakav kontakt. Kad se nije javljao, kad je trebalo, dok je bila trudna, rođendan nije bio, ništa nije dobilo, nijedan znak pažnje od njega. Ne, po meni je besmisleno bilo kakav razgovor više voditi sa njim. Izvinite, moram da idem, brat mi ovdje, pa idemo za Niš. Važi. Kako je Miljana sada? Odlično. Psihički je dobro? Jest. A kada će doneti odluku šta će se desiti u pravi sve prednoću? Mislim da neće odredno biti možda jer je pila ove lekove. Sada je razgovarala i sa lekarima. Jednostavno piše i svi kažu da je trudnoća pod visokim rizikom. Kako si prošla na porođaju sa Miljanom? Sa Miljanom loše, mlada sam bila pa nisam znala ništa, dok sa Tijanom super, sa Anom je već bio carski rez, to se znalo od 6. mjeseca, zato što je bila placenta previja, da će porođaj biti završen carskim rezom, a sa Miljanom sam se baš sam se namučila, tako da, to ti nisam pričala, rodila se Miljana i bebice plaču, ona ne plače. I kažem, šta je ovo? Kažem da ja gledam, bebu ne plače, sve ostale bebe oko nje vrište. Rekao, doktorka, zašto ne plače moja beba? Kaže, pa sita je, nije žedna, nije gladna, mirna je, jednostavno spavka. Ma prošlo je pola sata, sat vremena, ja i dalje vidim deca plače oko nje. Doktorka ne plače. Kaže, pa i ne treba da plače, vidiš da ti je dete mirno, zašto bi plakala? Ja treći put, doktorka, je li zdrava, je li sve u redu, jer je gledao pedijatar. Naravno, kaže, sve u redu, rekla vam je doktorka. I četvrti put ona kaže, je li hoćeš da plače? Kaže, hoću, jedno čekam da zaplače, da čujem njen plač. Kaže, sad ću da ju štipam za peticu. Kako je uštipnula za petu, ona više nije stala. Znači, nije se zaustavila od tada. Ja, reku, što li sam tražila da plače? I dan danas je tako, ako je malo čačeš, Boga mi ona plače.